Večeras kod četiri dame Daliborka Stojšić, Milja Vujanović iz vremena kada smo se nazve upoznale, sada Regulus, Ivanka Dvojaković. Hvala vam što ste došle, znam da vam nije bilo lako večeras, zabrinute i sve majke. Naša tema, kao što rekoh, je ljubav, lepota, žena, u pravom smislu te reči. Daliborka, to davno beše, sećam se ja, mada se to po vama ne bi videlo, 68. Izbor za Miss Jugoslavije. Sada ćemo pogledati snimak, ja molim režiju da se setimo tih trenutaka. A do tada da kažemo da ste, evo kako je bilo, pa nije velika razlika. Slobodno, moje dame, komentarišite. Gde je bilo, pričajte nam. Nisam ne znala da je, a to je jednostavni snimak iz Miami Beach-a. Ovo je za Miss Univerzum. Za Miss Univerzum. I tada ste vi osvojili. Tada sam ja bila Miss Fotogenik sveta. Osjetila sam tu slast pobede. Nije bilo loše. Izgleda čarobno. Nekak, e, ovo je Nikica. Nikica. Da. Drugo mesto u Londonu. Ona ne voli više da se slika, zato večeras nije među nama. Ona bi da je sad tu, ona bi rekla mi smo mis u penziji, to je neomiljena izreka. Lepota sama po sebi, ovu damu nećemo otkriti iz razloga ekstra kvaliteta. Još jedna lepa žena, no. Ja mislim da se sve tri slažete sa mnom, da je lepo biti lep od Boga kad ti je dato. Međutim, da lepota naravno da nije sve. I da samo može da bude početak za ostvarenje nečeg drugog, da bi se trajalo, zapravo treba imati lepotu iznutra. To je tačno, jer mnoge lepotice kada osvoje tu titulu misle, im uglavnom služi da se što bolje udaju i da što pre potonu u zaborav. Nije li to loše ovako? Nije li to loše i ostanu im fotografije i lepe uspomene. Međutim, ako žena nosi još nešto u sebi, ako želi i druge izazove, ako ima neke talente, ona zahvaljujući lepoti može mnogo brže da dođe do cilja i do ostvarenja svojih snova i da ostane. Vi ste pevačica, a trenutno ste jedna vrlo uspešna, kažu mi, businesswoman. Da. Imate butik za zdravlje i lepote i zove se čarobno, doživeti stotu. Vi ste mu najbolja reklama. Da, i trudit ću se, tako da sam sredila da vreme i dalje radi za mene. Što sam starija, bit ću mu bolja reklama. Miljo, hvala vam lepo. Vama je falilo koliko? 3 cm da od Miss Srbije postanete Miss Jugoslavije. Svetim žirijem je rekao da sve uslove ispunjavam, ali nemam onaj najvažnije, to je 3 cm. Onda sam se naljutila i rodila sam pre 17 godine ćerku koja je visoka 190. I sad čekamo. I sad samo čekam šansu pa da im pokažem što znači zaista prava istina. Vi ste i glumica i koleginica, dakle novinar, i prijateljica zvezda, i to velika. Šta vama lepota znači? Šta je vama donela u životu? Iskreno da budem, ta titula Miss Srbija sam bila u tom momentu proglašena za najlepšu devojku Srbije. Naravno, nisam nikada ni u snu pomislila da sam ima najlepšu devojku Srbije, bila ni tada, niti pre toga, ni posle toga. Jednostavno, to je bio sticaj okolnosti. Jupiter se divno namestio u mom horoskopu, Venera takođe. I ja sam bila ubeđena da ću biti Miss Srbije, ali sam znala da neću biti Miss Jugoslavije, jer 2 meseca nakon toga već su se neke stvari pomerile na nebu. Šta je meni značila ta titula? Značila mi je ono što je Daliborka rekla malo pre, nekakav brži dolazak do nekakvih mojih ciljeva. Moj cilj je bio da upišem akademiju, pisao sam je. Moj cilj je bio da, tako, kad kažem dobro dan ovde Milja Vujanović, da to nekome nešto znači, u to vreme naravno. Međutim, hvala Bogu da nisam po tome ostala ili... da kažem poznata. Upravo to. Mada ste dali jednu sjajnu ideju da se organizuje izbor za bivše Miss. Da se izbor i da, ne, da se organizuje izbor Miss... Kako da? Miss, ne, baš da se organizuje izbor za Miss bivših Miss. Da vidimo ko je posle 20 godine, možda malo više, jer ja sam bila 66. godine. Jo, ko to beše? Miss Srbije. Dakle, da vidimo šta je od tih lepota ostalo. Jer lako je biti lep u 19-20. Godini, ali u nekim zlatnim srednjim godinama. Pogotovo u našoj sredini. U godini između 35. i 45. U toj godini je jako teško biti lepo, odnosno ostati. Znači, kada prođu ovi užasi, ovi crni oblak koji se nadvio nad nama, ovaj haos koji se dešava u ljudskim posvestima, u ljudskim glavama, u svima nama, valjda će proći, doći će opet, nadam se, vreme bezbrižnosti i mi ćemo moći da, eto tako, da si igramo lepote, da si igramo nekih izbora. Nadam se da će do toga doći. Nadamo se svi. Bez mnogo žrtve. Hvala vam. Ivanka,
to je mis naših modnih pista, dobitnica Venere za najlepšu manekenku. Vi ste se povukli sa modne piste, ja moram da otkrijem tajnu, čekate treću bebu. U stvari imate već odraslu decu. Imam devojčicu sa 12 i po godina i dečaka od 7 i po godina i sad čekam treću. Jedno zdravo i lepo beče. Da. Da mu poželimo da raste u mirnoj sredini. U miru, to je najvažnije. Ivanka, svakako da manekinka treba i mora da bude lepa. Ali ono nešto zbog čega se osvaja Venera nije samo da sve bude perfektno raspoređeno. Pa nije svakako, mislim. Možda je to za neki početak važno, ali samo po sebi nije dovoljno. Potrebno je dosta truda i rada i te nekog unutrašnjeg možda osjećanja za taj posao da bi stvarno se uspjelo. Uloga majke vam prija, oči vam cakle i nije vam ni malo žao što ste ostavili pisa? Ni malo. To će ostati neke sweet memories, slatke uspomene. Ja mislim. Želim svima vama puno zdravlja i sreće i vašoj deci i hvala što ste bile gošće ko četiri dame, s tim što ćemo Daliborku nešto docnije u našoj emisiji čuti kako peva jednu starogradsku novu. Starogradsku pesmu. Thank you.